U organizaciji Crvenog krsta i transfuzije krvi Užice juče je u Domu kulture Jovan Tomić u Novoj Varoši održana peta akcija dobrovoljnog davanja krvi. Pre svega što i ovog meseca i prošlog meseca mnogo krvi je dato za naše pacijente, ne samo iz Nove Varoši, nego i celog Zlatiborskog okruga. Tako da nam je svaka boca krvi potrebna. Ne samo danas, nego napolje, znam dobro mi je davaoce krvi za celog Zlatiborskog okruga da uzmu učešće u svim akcijama koje se održavaju na Zlatiborskom okrugu, da u što većem broju dođu i da daju krv. I ovo je lepa prilika da se zahvalimo svima Novovarošanima koji dobrovoljno daju krv, ali i da ih zamolimo i da ih pozovemo, da ih osokolimo i kako da kažem, privolimo da dođu da učestvuju u ovoj humanoj akciji, jer je ovo nešto što je najpreče svega drugog, ovo je najveće dobročinstvo nekog čoveka ili bilo koje osobe u našoj Novoj Varoši. Brojni višestruki davaoci nisu propustili ni ovu priliku, a ovu akciju obeležio je i veliki broj mladih humanista. Motiv je svima isti, želja da se pomogne onima kojima je to neophodno. Ovo je 12. put već da dajem krv, pa moja parola uvek budi human, tako da ništa lepše nema, nego kad čovjek zna da je nekom pomogao. Četvrti put već dajem krv, motiv mi je da već mogu da pomognem i mogu da dam krv, možda će nekom biti potrebno, a samim tim i motivišem mlade ostale da se odazovu u ovoj akciji. Dajem 7. put krv, motiv mi je da pomognem drugima, da nečije moje malo znači nekome dosta, da učim ovo da pomažem ostalima. Dajem 7. put krv i motiv mi je pa da pomognem drugima i lepše se osjećam kada dam krv. Nije ništa strašno, nije ništa bolno, nije ništa, sve je lepo, a i lepo je dati krv jer možda i vama nekad bude zatrebalo, a kada dati 10 ili 11 puta, odmah će se povući rezerve ako vama bude nekad zatrebalo ili nekom članu bliže porodice. Tako da još jedan motiv više za to. Potrebe za rezervama krvi su svakodnevne i mnogim našim sugrađanima jedini lek koji im pomaže da sačuvaju svoje zdravlje i živote.